početka. Hvala predsedavajuća. Dakle, ono što je tema predloga anketnog odbora koji Srpski pokret Dveri predlaže, a interesuje veliki broj građana Srbije, jeste utvrđivanje istine o ispravnosti stranih vakcina koje se nalaze na tržištu Republike Srbije. Ja sam više navrata apelovao na vlast da razume opravdane strahove određenog dela roditelja koji su veoma skeptični prema ispravnosti stranih vakcina koje dolaze u Srbiju. Za nas je ovde nekoliko pitanja ključno i ja ću biti veoma precizan. Odakle se strane vakcine nabavljaju, čime se garantuje njihova ispravnost i u kojim količinama su nabavljene od periodu od 2012. do danas? Da li i na koji način Institut za virusologiju vakcina i serume Torlak vrši kontrolu i utvrđuje ispravnost vakcina inostranog proizvođača koje se koriste za obaveznu imunizaciju dece po zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti? Da li u okviru Instituta za virusologiju vakcina i serume Torlak postoji referentna laboratorija koja ispituje uzorke uvoznih vakcina za imunizaciju dece? Iz kojih razloga Institut za virusologiju vakcina i serume Torlak, čiji je osnivač Vlada Republike Srbije, ne proizvodi sve vakcine namenjene imunizaciji dece, već se većim delom sprovođenja imunizacije oslanja na uvezene vakcine inostranog proizvođača? I na kraju, kolika je realna opasnost od širenja zaraznih bolesti protiv kojih se deca vakcinišu, s obzirom da se iz godine u godinu povećava broj vakcina i vrsta zaraznih bolesti koje te vakcine treba da spreče? Dakle, ovde se postavlja veoma jednostavno pitanje, jer je javnost uznemirena, javnost je na neki način i podeljena za i protiv vakcinacije dece i veoma je važno da jedan stručan i odgovoran skupštinski anketni odbor iznese svoje mišljenje. Što se Srpskog pokreta Dveri tiče, naš stav je veoma jasan. Mi nismo protiv vakcinacije dece. To je jedna civilizacijska i zdravstvena tekovina koja je apsolutno na svom mestu. Ali apsolutno i razumemo opravdane strahove dela roditelja koji ne znaju čime se njihova deca vakcinišu kada su u pitanju strane vakcine. I postavljaju veoma opravdano pitanje gde su domaće vakcine. Kada smo imali Torla koji je normalno radio, kada smo imali domaće vakcine, niko nikada nije postavljao pitanje obavezne vakcinacije deci. Koje su to sada nove vakcine koje se nameću našoj deci? Ko su proizvođači iz inostranstva tih vakcina? Da li postoji referentna laboratorija koja proverava njihov kvalitet i ispravnost? To su, verujte, ozbiljna i odgovorna pitanja koja bi ovaj anketni odbor mogao da reši i time smanji uznemirenost, zbunjenost, pa i podeljenost javnosti po ovom osetljivom i po zdravstvenu bezbednost zemlje važnom pitanju. Zato mislim da bismo svi zajednički mogli da podržimo formiranje ovog anketnog odbora i ispitamo ispravnost stranih vakcina u Srbiji. Hvala. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 8, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen.